Dodelom godišnjih nagrada Jugoslovensko dramsko pozorište obeležilo je svoj dan. Najviše priznanja dobila je predstava Vrat od stakla Biljane Srbljanović u režiji Jagoša Markovića, a među nagrađenima je i glumica Vesna Trivalić. S obzirom na to da se ona ovom predstavom posle 17 godina duge pauze vratila na pozorišnu scenu, uz jutarnju kafu pitamo je koliko je znači ova nagrada. Znate šta, ja sam mnogo godina bila član Jugoslovenskog dramskog. Zapravo sam prvo bila stipendista na drugoj godini Akademije Jovan Ćirilov je Draganu Petroviću Peletu i meni pozvao nas je. Tako da sam mnogo godina ovde provela, učila se poslu, igrala, uživala i sad nakon 17 godina ovo doživljavam kao povratak kući. A kad dođete kući, ono što je lepo da vas sačeka, sačeka vas ljubav, toplina. Tako da mi to znači, nahranilo mi je dušu. Kako je izgledalo raditi na ovoj predstavi posle 17 godina pauze? To je ogromna pauza, zato što meni je zanat ostao. Ja sam znala i šta Jagoš Marković želi od mene, šta komad Biljana Srbljanović želi od mene, šta kolege jeli žele, šta nam je potrebno jedni drugima da damo, ali su aparati nekako na nuli. Ali kad imate tako briljantne glumce i divne ljude, to je sve išlo lako. Vesna je osim u predstavama igrala i u brojnim filmovima i serijama. Iako je napravila veliku pauzu u pozorištu, gledali smo je poslednjih godina u filmu Stado, Jesen samuraja, nedavno u Šavovima. Pitamo je koje su joj uloge bile najvažnije u karijeri. Pa sve mi je bilo jednako važno sa svakom ulogom. Ili odete korak dalje ili se vratite dva koraka unazad, ali što bi moj divni profesor Vlada Jeftović, kome sam zaista zahvalna, pre svega što me je primio na klasu, mojih 11 veličanstvenih sa klase, Manda, Bijela, Žika, Branka Pujić, Pele, Darko Tomović, Tanja Venčelovski, Vesna Stanović, Dušanka Stojanović, Boda, to je, naučeni smo da će nam tako biti. Šta je za vas gluma? Koliko vam znači ta igra na sceni? Kao i svaka umetnost. Valjda je želja da sebe poboljšam, da druge podsjetim na nešto kroz to što radim, ako su zaboravili, da ih naučimo ako ne znaju. Ali nekako je to nešto u svakom slučaju što meni daje osjećaj nečeg uzvišenog, dobrog, čestitog, poštenog. Kako ste živjeli u Dubaju, šta se tamo dešavalo i da li vam je za to vreme nedostajala gluma? Ne, nije mi nedostajalo. Ja sam zaista, mislim, prosto to je bila odluka, stvar srca, bez ikakvog, sa velikom radošću sam se posvetila detetu koje sam mnogo godina čekala i porodičnom životu i nije mi nedostajalo. Zapravo te kad sam počela da radim, kad su počele probe predstave Vrat od stakla, tad sam zapravo imala te udare da sam shvatila koliko mi je sve nedostajalo, koliko je to važan deo života, ali sam jeli sve to mogla jer sam bila mirna. Mislim, ipak ja još uvek živim tamo, ali naš sin ima sada 15 godina, tako da je to sada jedan mir, on je jedan divan mlad čovek, tako da sam nekako bila sigurna da je to sve u redu, što nisam tamo. Što bi on meni rekao, obavila si sve sa mnom. Majko, sada slobodno idi i uživaj. Da li imate, kako glasi vaš životni moto? Nekako me nosi me duša, nosi me život, ne stihijski, ali ne mogu da utičem na sve stvari. A život je nosi, nadamo se, i ka novim ulogama koje će, poput predstave Vrat od stakla, publika voleti i rado gledati.